Dobar dan, poštovani gledaoci, od mene. Evo, u You magazinu moja omiljena tema, pozorišna umjetnost. Zahvaljujući ja kulturi i gospodinu Miloradu Samardžiju, u petak naveče smo imali priliku da pogledamo predstavu Da bar nisam žensko, Nine Džuver, u izvođenju dvije prekrasne glumice iz Beograda koje su naše današnje gošće. Prije no što ih predstavim, želim da vam kažem da je ova godina što se A kulture tiče posvećena ženama i evo upravo zbog toga nekako početak godine obilježit će ova predstava. E sad, kako je bilo na predstavi, kakva je predstava, koja je tema, kad ćemo je ponovo vidjeti u Beču i još mnogo tema sa mojim današnjim gošćama, Vaja Dujović i Milica Stefanović. Dobar dan i dobro mi došle. Dobar dan. Dobar dan. Mnogo mi je drago što vas vidim ovdje, s obzirom da stvarno nekako u posljednjih nekoliko godina pratim rad, da kažem, glumačkih nekih budućih velikih zvijezda. Vaju sam upamtila po zanimljivom imenu, a tebe, Milce, po nekim, ajde da kažem, ulogama i onako nekim zanimljivostima iz svoje biografije. No, da mi krenemo iz početka. Šta ima novo kući? Ko ćeš ti? U Beogradu je neko tako proleće, lepo je vreme. Šta ima novo? Mi, doduše, nije da ga nešto baš konzumiramo i živimo. Non-stop smo na probama i Vaje i ja i snimanjima. I srećne smo zbog toga, znači to nije nikakvo žaljenje. Ali nemamo baš uvid u atmosferu kako je kući, jer je posao kuća, kuća posao uglavnom. Ali je, da, neko proleće u januaru i februaru. Jeste. Znači, lijepo je vrijeme. Jeste. Preporučujete vikend neki malo kući da ste ovdje. Pa dođete malo i vi kod nas, ne samo vi kod vas. Nema baš nekog šopinga, ali su dobri ljudi. Znate ono naše standarde. I domaća hrana, pa da, muzika, kafane. Opušteno. Ništa nam više ni ne treba. Tako je. Sve ostalo imamo u Austriji. Da. Dobro, evo da se vratimo na temu ove naše predstave, Da bar nisam žensko, pa ajde, jedna od vas dvije malo onako o sadržaju za sve one koji nisu imali priliku pogledati predstavu. Pa evo što mogu da kažem i ono što je nekako najbitnije kod ove predstave, da ona rađena po dokumentarnom materijalu. Dramaturškinja Nina Džuver je radila intervjue sa ženama, migrantkinjama u Bosilegradu i to je zaista vrlo malo, mislim, u samoj dramaturškoj obradi prerađeno, ali sve što se u predstavi progovori stvarno dolazi iz tih zaista teških priča žena na tom putu ka boljem životu. Da. To su jako mlade žene i skoro da je nepojmljivo šta je u te mlade živote stalo. Uzimajući obzir količinu trauma, nasilja, nažalost, i tako nekih neverovatno, skoro pa antičkih životnih odluka koje te žene moraju da donesu kako bi spasile svoju glavu, svoju decu i tako dalje. S druge strane, nije nešto što tematski mi sa ovih prostora ne poznajemo. Mislim, evo nas u Beču, pričamo na srpskom. Tema migracije je nama vrlo bliska. Mislim, pola familije svako od nas ima negde u svetu. Specifičnost ovih njihovih migracija jeste to što su to zaista daleki putevi, što su to i drugačije kulture koje imaju mnogo, da kažem, što vi ovdje sigurno bolje znate nego mi u Beogradu, jer više živite sa ljudima iz različitih kultura, imaju mnogo veći izazov da se prilagode i da naiđu na razumevanje nego što je to, na primjer, možda naš slučaj, tačnije vaš, kada dođete u Beč. Eto, to je ta neka specifičnost i zbog toga mislim da ova priča značajna bila i u Beogradu, ali i evo kod vas, zato što mi, pa da kažem onako iskreno, ljude koji su nam iz nekih malo daljih kultura umemo da posmatramo s određenom dozom egzotike. Znači, nerazumevanje uvek donosi neku zbunjenost, neke predrasude. Mistično, i tako, tako je. A u stvari suština je ista, mislim. Da. Izbjeglički kamp je svugdje. Tako je. Na celom svijetu, bez obzira odakle dolaze te izbjeglice, pogotovo kada je riječ o ženama i djeci. Teška je priča stvarno, ali je dobro prošla kod publike. Jeste. Je li tako, Vajo? Pa zato što su se prepoznali, nažalost, mnogo puta kada smo igrali u tom
baš što je Milica rekla, to su migranti, ljudi koji odlaze od nečega. To nije uvek rat, nekad su to neke ekonomske neprilike, ali uopšte ta neka univerzalna tema usamljenosti u nekom belom svetu, daleko od kuće, onako, to je, nažalost, poznato. I onda još tu, kad svako se u nekom segmentu ove predstave prepozna, eto, često, naravno, žene, ali i muškarci koji su, ne mogu da ostanu tako, da kažem, baš imuni na neke tragične događaje koje mi pričamo u predstavi. I mi smo bili zapravo, baš smo bili iznenađene koliko su svuda reagovali, nismo očekivali to. Mi smo to radili tada, u tom trenutku kad smo stvarali tu predstavu, premijeru smo imali pred publikom, gde je većina njih bila stvarno iz izbegličkog kampa. I to je imalo posebnu emotivnu težinu. I mislili smo to je to. A onda smo shvatili da pričamo jednu univerzalnu priču na koju su ljudi plakali i u Aleksincu, i u Beču, i u Kotoru, i u Beogradu, tako da to je onako baš, svaki put se iznenadimo zapravo. I desi se neka određena vrsta katarze koju mi nekako ne težimo. Mi dođemo da ispričamo priču i onda se to desi i stvarno bude onako lekovito. Taj feedback, pretpostavljam da vam je presudan i za budućnost ove predstave. E sad, ono što je izuzetno zanimljivo jeste sama priča. Dakle, tri su djevojke na sceni. Jedna je izbjeglica, jedna je čuvar u kampu, je li tako, ili već kako obezbeđenje, a treća je... Treća? Zapravo ne, ja igram dve uloge. A ti si dvije? Ja igram tu službenicu u tom imigracionom centru, a ovo drugo je žena na granici, kao zapravo krijumčarka. I sad da mislim kako su njih tri spojene, tako što su sve zapravo iz istog pošle, samo jedna, svaku zatičemo na različito mesto, jednu koja traži azil, druga koja je u službi vlasti, države, i jedna koja je krijumčarka. Tako da je to ono što je stvarno... Tri neka, da. Da, tri različita karaktera. I tri sudbine iz jednog istog iste pozicije, istog miljeja, gde kako mislim ih život nosi, to je neverovatno. I kako se one sve bore i na strani ste svake, jednostavno svaka ima svoju, svaka ima svoje zašto je tu i zašto je razumemo što je tu. Da. A da, bar nisam žensko. Pa jak je naslov, stvarno. Neki put kada izgovorimo i kada... Prvo sam razmišljala zašto taj... To je žena izgovorila Nini Džuver. Znači, nije došlo kao nekakav kreativni uzlet. Niti imalo nameru da zvuči tako jako, ali to je prosto žena u tom intervju izgovorila Nini koja je pisala. To zapisala, da. Da, da. Da, zaista. Evo, ova predstava je, kako rekao smo na početku, omaž ovom cijeloj ovoj godini koja u A Kultura posvećuje isključivo ženama. Ajde da se muškarci ne ljute, bit će i neka predstavica za njih. Biće, ma mislim, sve je za njih. I ovo je, da. Da se mi malo bolje razumemo, to je cilj. E, pa divno, super. Evo, s obzirom da idemo u susret 8. martu, mislim da je to zaista super ideja gospodina Samardžije. E sad, kad smo ispričali lijepo priču o predstavi, htjela sam vas još pitati za neke nagrade. Jeste bile možda s predstavom na nekim festivalima ili tako negdje? Ili ima u planu? Pa nismo. Da kažem, nije ni premisa ove predstave bila da pretenduje ka festivalima. Nema tu vrstu puta, da kažem. Nama je najznačajnije što zapravo mi odlazimo često u mala mesta i pričamo ovu priču. Tako da put ove predstave je više onaj naš omiljeni trubadurski. Znači, spakujemo dva kofera, putujemo i pričamo priču, tako da... Predivno. Predivno, pogotovo što imate taj pozitivne reakcije publike i što najbitnije je probuditi emociju. Da li je emocija smijeh ili je emocija plač, ali je bitno da ste dotakli
toga kome je ta predstava namijenjena. Bar ja mislim, moje skromno mišljenje. Dobro, ajmo sad da se vratimo na vaše glumačke karijere. Ti si, Vajo, iz porodice koja je, da kažemo, ajde glumačka. Da li misliš da si taj talenat zaista naslijedila od svog oca koji je glumac, ili misliš da ti je ljubav prema glumi upravo, eto, prosto gledajući kako šta tata radi? Pa mislim da je mešavina jednog i drugog. Ne mogu da tako sa to odvojim, zato što hvala na komplimentu, ali moja baba je također htjela da bude glumica, samo nije mogla, a onda se tako nekako njena želja ostvarila kroz njenog sina, kasnije i mene. Tako da, verovatno, tu ima, eto da kažem, sigurno nekog nasleđenog talenta i zapravo ljubavi prema umetnosti, a onda nekako neminovno je bilo da se ja zaljubim, pa kao i moj brat. Ne možete kad odrastate u kući u kojoj je tako prisutno pozorište, film, da vi sad želite da se bavite ekonomijom. Jednostavno, nije me nikad zanimala matematika. Tako da mislim da je ljubav svakako došla i tim putem. Ja sam potpuno zaljubljena u pozorište, u film, u set. Ja se sećam svog prvog iskustva u pozorištu, svog prvog iskustva na setu kad sam bila mala, kako sam ja to kao neko malo dete videla. Tako da nemam baš neki egzaktan odgovor na vaše pitanje, verovatno da je mešavina. Da. I kakav ti je taj put bio od samog početka, upisivanja akademije i tako dalje? Te prve uloge, prvog nastupa, kako si rekla, pa do danas. Da li bi voljela da nešto promijeniš, da li bi pristala na neke komercijalne uloge samo zbog novca, ili to stvarno radiš iz ljubavi? Pa, to je baš nekako komplikovano pitanje, zato što je ovo posao od kog mi svi moramo da živimo. I platimo račune, tako je. I to je ono što je uvijek neka dilema koja onako nas, da kažem, poljulja kada poželimo da budemo stvarno samo i zapravo umetnici. Ali nekako čovjek nauči da se sa tim nosi i da u odnosu na unutarnji osjećaj, neku intuiciju donosi odluke. I ja ne mislim da su komercijalne stvari uopšte nužno loše. To je sve jedan pošten posao. Samo je pitanje toga senzibiliteta glumaca i svakog ponaosob, kako bi se u čemu snašao. Za to je potrebno da kroz svašta prođe, da bi onda rekao, aha, ovo nije baš za mene, ovo je za mene, ovo bih više voleo, evo, u ovome se dobro snalazim, dobro osjećam, ovo moram. I to su stalno neki spektar nekih odluka koje mi sednemo pa dumamo pre nego što se, naravno ako nije sada vas zove vaš omiljeni reditelj sa fantastičnom glavnom ulogom i onda kao, eto, vi se ne razmišljate puno. Ali užasno je važno svakako da se radi i to ne bih ništa u tom smislu ja menjala u mojoj karijeri, zato što kad radiš, stičeš iskustvo, učiš o sebi, učiš o drugima, učiš o poslu, rasteš, padaš, tako da je to sve, pošto je to kako, mislim, treba ceo život da budem glumica i da se penzionišem i ako Bog da u penziji da me zovu da radim, tako da dug je put. Tako je, sigurno. Neka je sa srećom. Hvala. U svakom slučaju. Milice, tvoj put je isto zanimljiv. Kako si ti uopšte počela sa glumom? Pa priča nije previše egzotična, ali je meni mnogo draga. Ja sam iz Leskovca. Ali je komplikovana. Pa nije čak ni komplikovana. To je ono kad kao neko stidljivo dete nađete dramsku sekciju kao neku svoju oazu gde zapravo taj stid pobeđuje. I meni je to stvarno bio smisao mog odrastanja. Znači da šmugnem iz škole i odem na dramsku sekciju da se glupiram. I to je to. Nisam čak ni imala neku kao čvrstu odluku i sad ću ja da budem glumica. S druge strane, iz kuće sam ekonomista. Eto, to je taj switch kod mene nastao. Roditelji su bili za toliko, da kažem sad kao roditelji, pametni da ne spreče taj neki moj prvi nagon. Sa ne previše jasnom idejom šta zapravo sve ovaj posao podrazumeva. Tako da su me ohrabrili na to da probam. Eto, to je bila neka moja vizija. Probaću, pa ako prođe, prođe. Prošlo je
U Beogradu se završila akademija, je li tako? Da, jeste, kod profesora Nebojše Dugalića. Nekako je i to isto vrlo bitno da se senzibilitetski poklopite sa mentorom. Sa mentorom, to se meni stvarno desilo. I to je to. I onda mi je put stvarno posle toga isto tako nekim nepredvidivim, kako da kažem, putanjama, krivudao, levo, desno. Mene je nekako kod glume uvek privlačila ta ideja ne biti na jednom mestu i nekako stalno iznova raditi neke stvari koje su vam nepoznate. To možda neobično zvuči, ali sama priroda posle takva da se vi stalno susrećete sa nekim sadržajem koji vam je nov, sa nekim pričama koje možda nego često nemaju veze s onim što ste živjeli. Upravo zbog toga mnogi djevojčice maštaju da im je negdje posao osnova biti novinar, voditelj, glumica, pjevačica. Upravo zbog toga što taj posao nikad nije dosadan, da tako kažemo. Da, to ste lepo sumirali. Sad opet zavisi od senzibiliteta nekom. Matematika nije dosadna, meni je užasno. Kao i Vaj, što je malo čas rekla. Eto, sve zavisi opet od temperamenta. Neko to može, a neko ne. Neko voli da je danas u Beču, sutra u Beogradu, prekostra, ne znam, u Holandiji. A neko to kaže, ja ne mogu ja to, ja volim kancelariju. E, upravo zbog toga je dobro slušati svoje srce, jel? Ali i mi evo sad došli smo i toliko smo umorne. Obe smo došle sa probe na avion, sa aviona idemo na probu. Znači nastavljamo punim tempom i onda nekako stvarno smo umorne. A zapravo smo strašno zadovoljne. To je slatki umor. Da, ali onda stalno kad nas neko pita, to jeste i jao, stalno je drama, drama, drama. A zapravo mi uživamo da pričamo o toj drami. Jao, drama moram da radim. Jao, drama sutra moram u Beč. Jao, drama. Da, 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 za Boga. Tako da, lepo je. Jao, za Boga moram sutra u Beč. Da, da, da. Baš drama. Ono što si ti propustila, a ja bih da pohvalim, jeste i tvoje inostrano školovanje. Ajde, tako kažem, bila si u Holandiji, u Francuskoj, svugdje, negdje. Ajde, daj nam o tom priču. Da se nadoveže na ovo prethodno što sam rekla. Znači, ovaj posao, prvo, ljudi krenu za glumom, imaju različite pobude i ideje. Šta je zapravo to što kao gluma podrazumeva? Koji svakom poslu, stvarno možete da se bavite na različitim nivoima i sa različitim stavom sprem svega toga. Mene uvek privlačila ideja da radim u trupi. A šta to zapravo podrazumeva? To podrazumeva timski rad. Timski rad, vrlo male grupe, znači to nisu, dosta se to razlika od institucionalnog bavljanja glumom gde zapravo imate veliki aparat, instituciju koja stoji iza vas i tako dalje. I to je onako jedno tako malo, pa upotrebit ću možda jaku reč, ali malo to, da kažem, religiozno posvećenje. Tu smo i radimo, mislim, do krvi. Zašto to pominjem? Zato što sam radila sa Francuzima i mi smo tako po godinu dana spremali predstave. Radila sam dva projekta sa njima i nama je zapravo ceo taj proces rada bio mnogo uzbudljiviji od ideje da će ta predstava ikada da se stvori da nastane. Znači, imala sam sreću da radim sa glumcima i plesačima koji su radili sa holandskim rediteljem Jan Fabrom i to je stvarno zanimljivo iskustvo. Mislim, često ne budu ljudi koji su školovani na, kao ovaj naš klasičan dramski način, to su apsolutni umetnici za mene, ljudi koji znaju da plešu, da glume, da glume na nekoliko jezika. Znači, to je to. Na sceni sam i moje je da uradim sve što se od mene traže. Nekako baš neki visoki standard. Eto, to sam od njih, to nekako očekivanje da na sceni stvarno moram da probam. Mislim, uopšte ne kažem da se to ne dešava i nekako na drugim projektima, ali nekako, i to sam od plesača isto mnogo naučila, zato što kod plesača se umetnost graniči sa sportom. Prosto, trening mora da je na nivou. Vaše telo mora da bude spremno da uradite sve. To je s glumom malo nekako drugačije merivo. Daleko od toga da mi takođe imamo samo drugu vrstu treninga. Ali ume to s glumom da se desi, znate, da vas nekako strpaju u jedan okvir i da često reprodukujete jedno te isto, uslovno rečeno. Znači, morate sami sebe da izazivate, da kažete sad ovo što je Vaja pričala. E sad neću po treći put da
prihvatim istu ulogu. Sačekat ću da me baš zovu za nešto što je potpuno drugačije. U tom smislu mi moramo da smo jako... Fleksibilne. Fleksibilne, s druge strane, brižne sprem toga kako naš budimo gradimo. I hrabre, da kažemo ne, ne, sad ću da sačekam stvarno nešto što će da bude izazov za mene, što neće da bude... Da, a to jeste onako, ako smijem biti kratko filmski kritičar, to jeste zamka za glumce ukoliko konstantno dobija ulogu, ne znam, advokata. Pa kako ne? I sljedeći neki film negdje će režiser pomisliti, je onaj dobro glumio advokata, idem da ga zovem. I vi ste u stvari konstantno poznati po tom što ste ili ljekar ili advokat ili ne znam. A ukoliko pokažete da možete biti toliko šaroliki, da možete da se predstavite u svim tim nekim životnim situacijama. Pretpostavljam da će vas onda zvati za sve. Te tako, mislim, i kad je plesanje u pitanju, gluma, pjevanje i tako dalje. Mislim, musical da je jedna od zahtjevnijih, jel? Apsolutno, apsolutno. Nemam što da dozvam te kapacitete. Ali posebno ovo, kako smo i započeli ovu temu, posebno u tom smislu, u spektru ženskih uloga, isto je nama bitno da nekako, mislim, žene, glumice, ako vas tipski odaberu za nešto, to stvarno ume da nekako se na tom talasu vozi. Tako da, mislim, jedna i druga pretendujemo da nam ta lepeza bude vrlo široka. Široka, tako. I onda stvarno se... Ali za to isto potrebno vreme, mislim, vreme... Da nekako rad i vreme i strpljenje. Strpljenje. Ne može to tek tako. I ne može u svakim godinama sve, znate. Mislim, ima mnogo naših koleginica koje tek u nekim srednjim godinama dožive svoj vrhunac. To je isto zanimljivo. Šta sam život, šta zrelost, život na donosi. I sve to ulazi u posao. Pa to vjerovatno je povezano i sa tim glumačkim iskustvom što je Vaja pričala. I životnim iskustvom. I isto kad imate 25 i... I 35, i 45, potpuno drugačije. Ali mogu da vas zovu sa 35 i 50, ali da vas zovu za nešto potpuno, mislim... I ono što je divno u ovom poslu jeste što možete da igrate. Ja sam prva moja uloga, nije baš pohvalno za ženu, ali moja prva uloga u filmu je bila, imala sam 24 godine, igrala sam ženu koja ima 30. Jer me je neko tada video da ja mogu da ponesem neku zrelost. Pa kao, wow, što je divno. Naravno što si stariji bi volio da te zovu za mlađe, za neke uloge da deluješ mlađe, ali to sve ima svoje kako te. I to je ono što je i zanimljivo i malo surovo kod ovog posla, jeste kako te ko doživljava i svako ima pravo da te doživi kako on. I da neko kaže na kraju da si loš glumac, ne loš, da kaže ja ne znam kakav glumac, meni se ne dopada. I da to bude potpuno legitimno. Meni se ova glumica ne dopada. Tako i mi kao publika imamo neki odnos prema nekim glumcima i kažem pa on je sjajan glumac po nekim merilima, ali meni se ne dopada. I potpuno je legitimno moje mišljenje i moj zapravo pitanje ukusa. Tako je. I to je ono što isto surovo. Ali je surovo i to je surovo nama da se nekad sa tim... Na kraju dana tako nas i primaju na akademiju. Ti pokažeš neke sposobnosti, ali otprilike oni odlučuju na osnovu ličnog nekog, pet nekih glasova i troje kažu ovo je meni dobro, dvoje kažu nije, meni nije. I onda sad to je, i to je potpuno legitimno. To je taj neki apstraktni faktor koji je onako... surov, ali dobar jer se mi nekako od malih nogu sa tim susrećemo i onda se čeličimo. Što te procentualno više publike ljudi voli, što im se više dopadaš, znači da si bolji, jel? Pa da, ali je potpuno, to ono da kažem, jeste, ali je potpuno legitimno da se nikom ne dopadaš. Ali je sasvim dovoljno i da te jedan voli, da se jednom dopadaš i da dobiješ taj divni aplauz. Jeste. Zbog kog jesi tu? Cure, kakvi su planovi? Šta se novo krčka dole? To sam htjela pitati. Ja se lepo nadovezam na ovaj tematski okvir godine vezano za ženske priče. Snimila sam skoro divnu seriju. Ona će promociju imati na Sarajevskom festivalu. Boban Skerlić, reditelj, je snimio dve serije, dve kratke mini serije i obe stvarno u fokusu imaju žensku perspektivu. Ja glumim u seriji koja se zove Smola
i koja ima za temu pitanje revenge pornografije, osvetničke pornografije, mm-hmm. tako da kažem, jedna, mm-hmm. pa na našim prostorima nova tema. Druga miniserija se bavi nečem što nam je tek poznato, to je femicid. Tako da sam beskrajno zahvala na prilici da onako jedan tako ovaj da jednu tako moćnu priču, jedan pre svega jak ženski karakter prikažem kroz to. I sledeće nešto na čemu radim je predstava sa vašom sugrađankom Selom Spahić i presrećna sam zbog toga. Sa Selom sam radila svoju prvu profesionalnu predstavu, to je jedna neverovatna rediteljka. Ovaj, regionalno poznata, ali sad i šire, Selma dosta radi i po Nemačkoj i ovde. Tako da, eto, to se nešto sprema u Beogradskom dramskom pozorištu. I sa produkcijom sa kojom smo došli ovde, to je produkcija BeoArt. Pripremam predstavu po mega popularnoj seriji Prijatelji. Tako da, eto, nadam se da ću sa nekim od tih sadržaja ponovo biti vaš gost ovde. Da. A ti, Vajo? Ja sam u snimanju serije Krunska 11. To će biti jedna... To je nešto novo. Da, da, super divna. Onako komedija, melodramska, sitcom, ne znam ni kako da nazovem, porodična serija. U snimanju sam toga, ne znam kada će biti emitovanje, ali onako u tome baš uživam. I u pripremi sam predstave Mr. Dolar u režiji Miloša Lolića u Narodnom pozorištu. Očekujemo premijeru 15. marta, a do tada mislim u probama, u već našim predstavama, gostovanjima i tako do kraja sezone. Eto, bravo. Ja mislim da sam vas ispitala sve što me zanimalo i sve što zanima generalno naše gledaoce. Mislim da ste i vi zadovoljni sa ovim našim intervjuom i sigurna sam da ćemo se vidjeti kad sljedeći put dođete u Beč. Sa bilo kojom predstavom, da li u organizaciji gospodina Samardžije ili bilo šta drugo, eto, rada sam da vas ugostim pa da nastavimo ovu našu priču. Hvala najveće. Hvala. Želim vam ugodan dan, ugodan povratak kući. Vidimo se uskoro u Beogradu. Vidimo se. Eto, dragi moji. Dakle, predstava Da bar nisam žensko privukla je veliku pažnju naših gledalaca, ljubitelja pozorišne umjetnosti ovdje u Beču. Već narednih nekoliko emisija imat ćemo priliku da se družimo sa gospodinom Samardžijom, koji će nam najaviti još neke dobre predstave koje ćemo imati priliku gledati ove godine u organizaciji A kulture. A Jum magazin sada neka ide dalje.